Presentamos Spillovers. Mislim da je najbolje da odete, jer gospodin Herman vas neće moći primiti danas. Ne, Olga. Želim ostati dok ne nađu Violetu. Mislim, samo želim znati da je dobro. Kako god želite. Violeta! Tko ste vi? O, bok! Bok, Violeta! Ja sam tvoja... Pa recimo da sam stvarno jako, jako dugo čekala ovaj trenutak i... Zapravo je moj tata taj kojeg morate uvjeriti. Vi ste za novu učiteljicu. Razgovarajte s njim. Bježanje od kuće ne rješava probleme, znaš? Čula sam da si se posvađala s ocem, ali shvaćaš li da bez obzira što je lažljivac, što je tvrdoglav, on je tvoj... Nije on tako loš. Nema, znam, mislila sam na roditelje općenito. Lakše je razgovarati s njima nego bježati od njih. Ali moj otac ne sluša, on se dere. A moja majka... Ona nije više... Da, znam i to. Mora da ti jako nedostaje. Ali znaš da... Na neki način ona živi kroz tebe. Ti si dio nje. Moj tata vam je dao psihotest. Ozbiljno, čak i ako nije ovdje, iako ne možeš razgovarati s njom, ona je uvijek uz tebe. Violeta, ja sam tvoja... Djevojčice moje, vratila si se od duša! I opet cijela si mokra! Ajde, treba ti topla kupka. Hvala ti. Gospodine Herman, malena se vratila. Dobro je, iako je skroz pokisla. Vi! Odlučio sam da ste dobili posao. Vi ste nova učiteljica. Što ti radiš ovdje? Trebao si otići tražiti Violetu. Jesam, otišao sam. A jesi li vidjela kakav je vani pljusak? Počela je tuča i to mi uništava auto. Molim te, znam da voliš taj auto više od sebe samog. Nemaš pojma koliko mi je taj auto bitan trenutno. Ali možda ćeš imat sreće i ona pobjegne daleko zaluđena nekim jadnim tipom. Nažalost, nisam te sreće. Već se vratila. Kako to misliš, već se vratila? Ej, onda bi Violeta vrlo... Luda žena! Ne vrijeđaj me, Mati. Ne, luđakinja! Ona luda žena iz parka o kojoj sam ti govorio. Poput vas. Nekoga tko će pomoći ovladati životom, nekoga tko ju sluša. Ona je zbilja vrlo pametna. Vidjet ćete da joj je znanje na visokoj razini. Sve što Violeti treba je malo ljubavi, tako je jednostavno, slažete se? Da. Pretpostavljam da su vam u agenciji rekli da je ovaj posao puno radno vrijeme. Morat ćete doći živjeti s nama i ukoliko ću morati krenuti na put, morat ćete ići s nama. Ne, to nisu spomenuli u agenciji, mora da su zaboravili. A, ljubavi, ovo je Angie. Da, već smo se upoznali. Violetina nova učiteljica. Ja sam Matijas, brato Jade. Mislim da smo se upoznali. Da, žao mi je zbog toga. Ljubavi, samo sekunda. Nisi je valjda već zaposlio. Mislim, premlada je. Kad i kako je mogla steći toliko iskustvo? I moj brat kaže da je imao vrlo čudan susret s njom jutros dok je trčao cestom. Pa znaš da je svaki susret s tvojim bratom pomalo čudan. Bez obzira na to tko je druga osoba. Pa okej, ali nije li to sve jedno čudna slučajnost? Ne, agencija koja se angažirala je preporučila nju i Violeti se sviđa. Oprostite, ali zbilja bih trebala krenuti. Moramo još pričati o plaći. Možemo o tome ujutro. Dobro, ako prihvatite posao, trebali biste početi što prije. Pa dobro onda. Ispratit ću vas. Dobro. Ne, u redu je. Mogu sama izaći. Dobro. Vidimo se. Doviđenja. Bok, idemo. Doviđenja. O, zdravo. Poslali su mi iz agencije, Berta, drago mi je. Da, nova učiteljica. Zdravo, recite mi, govorite li španjolski, Berta? O, si. A, odlično, francuski? Oui, madame. Oui, madame. Mandarinski? Imate diplomu, naravno. Da, imam sve. Ovo je moj životopis. U redu, hvala vam. Ruski? Toška, toška, zapitaja. Toška, toška, capi. Aikido? Trenirala sam karate, judo i taekwondo. Šteta. Oprostite, ali Aikido je neophodan za ovaj posao. Žao mi je što to neće funkcionirati. Nitko u agenciji nije ništa spomenuo. Bilo mi je svakako zadovoljstvo upoznati vas. Vjerujem da ćete pronaći drugi posao. Da, želim vam sreću u budućnosti. Doviđenja. Hajde, sretno, s Bogom.